Dobrodošli u novi video, danas ćemo malo reagirati na komentare i objasniti situaciju zašto sam ja maknuo video. Nisam sigurno maknuo video zato što mi je hrpa retarda se rekla da maknem, nego eto, saznajte o nastavku. Razlog zašto sam maknuo stari video je zato što su mi Željka i Željko, to vam je Željkin otac, prišli u gradu i zamolili me da ga maknem. U stvari nisu ni tražili hoće da maknem video, rekli su samo je makni iz naslova. To je bilo, ja mislim, ponedjeljak, nisam stigao ga maknuti jednostavno. I ot, dobro, šta? I šta sad? Dobro, maknuo sam video, ali kužim da mi se ljudi trebaju javljati na Instagram, da mi kažu da maknem video. Ili komentirat neke glupo, mislim ono, boli me kura za komentare. Ko si ti, šta ćeš mi ono? Imam 200 pretplatnika i to su ljudi šta, koje srećem na ulici svaki dan, vjerovatno. Da ti sad radiš takvu onako dramu oko toga. Pisa takve neke gluposti, mislim ono da ti je stalo do toga što Željku sprde, budimo realni. Učinio bi nešto drugo, evo, 24.000 ljudi nju sprda i gleda su žitkom svaki dan. A šta ti radiš tu, drkaš kurac u mojim komentarima, daj se napuši kurca. Da si, mislim ono, ako ti tak smeta traži, onako, vi ste svi tako dobri ljudi, odlično, žao vam je što sprdaju tu jadnu curu. Pa evo te ono, nakupite se, šta ja znam. Prijavite joj profil da se ugazi, šta onda? Niko je neće sprdat. Jel' tako? Niko. A ne da tu da sereš dolje, da si ti dobra osoba, kao da si ono, šta znam. Da tebe boli srce kad ja nešto tako kažem, ili nešto tako učinim. A idemo pogledat par komentara, da im šta ste imali za reći. Pazi ovo, molim te. Adolf Hitler mi se javio da snimam video da sam ja dalo im klauc da sam snimio video o najjadnoj mogućoj situaciji, znači najjadnija. I da sam clown, daj molim te sreća, jebote, zoveš se Adolf Hitler. Nisam osoba koja boli briga za takve stvari, nisam toliko osjetljiv, ali kažeš najjadnija situacija, kao ono jadna Željka. A šta je s jadnim Židovima, kog boli kurac za njih, jel tako Adolfe dragi? No, veze što su ih pobili, u redu je. Aj nemoj srat, retardus, i da sam clout chaser, kako bi mi to donijelo clout? Što sam reagirao 2 minute na Željkine stvari, na Željkine videe. Prvo što radiš, javljaš se u komentare da bi branio Željku. To je clout chasing, svi će misliti kako si ti draga i dobra osoba. Zvaš se Adolf Hitler tako da bi mogao komentirat okolo neka videa, te gluposti, skrinat se, stavit se na svoj Reddit i nadat se da ćeš dobiti barem 20 upvotova, ali niko te ne jebe ni 5%, izlizan si, daj. Evo sad i neka ženska, evo. Prosti, nisam vidio poruku, odgovorio sam ti sve lijepo, ali sad tu dolje, zašto sprdate Juraja? No. On je rekao da ne želi imati ništa sa Željkom, ali vam je tako stalo, vi ste svi dobre osobe, neću ništa reći. Dobre, onako, puni osjećaj i brige. A taj isti Juraj, mali retardos, je tražio Željku da se slika gola i ona je tako rekla na svom storiju. Al ne, Jura je u redu, Jura je sve 5, zašto ga mi mučimo? Daj, ono, nemoj strat. Ovaj cijeli video sprda Željku. Pa je samo u kojem trenutku rekao da branim Željku. Jel di to piše? Ja samo iznosim svoje osobno mišljenje. Ko će meni to zabraniti? Ne, oprosti, to situacija je toliko ozbiljna postala, evo. Kritički ozbiljna, da mi je baka prase komentirao video. Reši, daj molim, ne traka pase Ilić. Ovo je također za policiju, a za šta će me prijaviti? Zato što sam rekao što mislim. Zato što sam rekao da je retardirana. Evo, tvoj baka prase u svakom videu govori. Reši, a retarda, daj puši kurac više i ti retardu malo. I ovo je za policiju također. Debra, kog ti sereš? Za policiju, što? Zato što sam iznio svoje mišljenje ili šta? Napravio bezazlen video, najbolje da me uhapse. Šta, da me stave doživotno u zatvor? Kakva prijava, to je sve. Znaš šta, možeš me za ništa optužit? Jer su to bili fanpage-ovi, a njima ne sereš na tim fanpage-ovima. Šta si ti postigao s ovim videom? Bila je retardirana. Prije retardirana i sad, ali mislim, pa kad je, žena je bila bolesna, od uvijek i sad je bolesna. I šta sad je odjednom to, wow.
To može sva, koliko ima tako djece koja stavljaju na story, ali ništa, oni nisu posebni. U stvari, oni jesu posebni. Da, opet sam rekao to i šta sad? Da, ja pogoršavam, znači ovako. Ja pogoršavam situaciju. Zato je koliko šta, pogledalo me 200 ljudi i ajme, sad će svi još ja će sprdat radi mene. A ne, uopće ne zato što stavi 100 storija svaki dan, gdje svi sprdaju, što ima TikTok, gdje opet svi sprdaju, šta dalje, što ima 5 fan page-ova, šta tamo radi? Čekaj, pa i tamo svi sprdaju. Zajebi to sve. Zajebi to sve. Kog boli kurac za to? Ja sam ode negativac, ja sam ode krivac. Svačno. Da, glavni negativac sam ja u ovoj priči. Ja pokrećem sve to. Nemam šta da kažem. Pazi onog nekog lika, znači... Tommy. Kogod to bio, neki Tommy. Snimio je video na to. Makar priča ko... Ne znam šta priča, ne razumijem ga baš. Ali evo, to je vaš heroj, on je snimio kako je brani, mislim. Pozdrav za tog Tomija, kogod on bio, odite na njegov kanal i pogledajte, ali... I šta je on postigao s tim što je branio? Ništa. Zašto je postigao? Vidjelo je su njegovi pretplatnici kako ju brani, otišli su na njen profil, vidjeli šta ima tamo i počeli su je sprdat. Svaka čast. Ubili ste ljudi, riješili ste ih sve. To je to za ovaj video. Pozdrav.